Ovo je moj stari kraj, hvala Vračaru. Baš je lepo. Baš je lepo. Sad sam ponovo tu. Šta misliš o tom gestu Vračara? Prelep je. Hvala Bogu. Dobro, mislim da je Zoran i zaslužio, ali mislim da je i lepo što su se oni setili. Mislim da je lep dan da su se setili za pravi dan. To je 4. veka. Sećam se, ja sad upravo završavam knjigu, radni naslov je o jednom brkatom tati. Možda se to i promeni, knjiga izlazi krajem avgusta i radi se o mojim sećanjima na njega. Ja sam imala 11 godina kad je on umro i to su dakle sećanja jedne 11-godišnje devojčice. Stajao je na terasi jako često i često je vikao da ja dođem kući, da se vratim, da se ne pentram, bio neki onaj gelender za trešenje tepiha. I ja sam se tu verala i visila na glavačke i ne znam šta sve nisam radila, to mi je bilo zabavno. On je hteo da doživi nervni slom i stalno kao Anice, dolazi kući, Dina, to je moja majka, zovi Anu da se vrati i taj gelender jednog dana nestao. Sumnja se da je on platio one radnike kod Vuka koji su tada nekad postojali u Beogradu, ko je malo stariji seća se, da oni to iseku. Mene su upisali na ritmičku gimnastiku, to je trajalo tako, ta ljubav moja i ritmička gimnastika, 1 godinu i po dana, 2 i to bi bilo to. Eto, toga se sećam. Sećam ga se sa terase kako stalno maši i stoji u zelenom bademantilu.